10.11.2024 godine. Ko se prišao da snagu pa da pokušamo nešto. Često 87,5 kg. Malo su smanjili težinu. Ali jebi ga. Kako se povećava malo hladnije vreme, tako jebi ga i mi moramo da radimo, pošto ja znam, ovaj hardcore klub ovdje se ne greje. Pošto sam ja navikao u dizačkom klubu, koji je 106 jadina klubu Partizan, kao klinac sa mojih 11 godina s kog sam počeo, pa do mojih 18-19 godina sam bio u tom dizačkom klubu, nijednom nije upaljena vatra tamo. Znači klub se nije uopšte greo. Znači na minus 27, koliko je bilo na polju, to je bilo ipak malo žešće, hladnije vreme. Ja se sjećam kad sam bio stariji, kad sam išao u drugu, treću, četvrtu godinu, znači dođem kući samo, ostavim torbu, nešto bacim u kljun i prazniš klub Novi Sad, Partizan. Znači, šta da vam kažem, to je jedna atmosfera bila radna, znači unutra nas je bilo oko 6, i tada se skupilo u klubu negdje oko 6-7 momaka, mi smo svi radili tu, u kratkim rukavima, da te ne možeš da veruješ, ali ti to toliko zagreješ, znači kad trza izbačaj, radiš mrtvo, pa šta ja znam, znači tako da prekinuo se bio snimak, pa ajde nastavi nešto samo da kažem. Znači nije bitno to toliko, nego koliko želja za cilje, za ono što treba da postigneš, to je bitno. Znači ništa više, volim vas matori kaciga, znači 487,5 kg, Serbian Strongman Ivan Kaciga. To je to, volim vas sve puno, pozdrav.